se da je u životu pevačice Tanje Savić drame nikada ne manjka. Od kada je njen još uvijek zakonit suprug Dušan Jovančević saznao da je uplovila u vezu sa gradonačelnikom Banja Luke Draškom Stanivukovićem, Jovančević je rešio da se sa svojom ženom i njenim ljubavnikom obračuna putem medija, bar za sad. Međutim, kako je istakao, uskoro planira da to učini lično. Mladom političaru je zapretio i poručio da bi uskoro moglo nešto da mu se dogodi. A onda je opleo najstrašnije po majici svojih sinova Đorđa i Maksima. Tanja od odlaska u Australiju i prekida muzičke karijere zbog porodice pa sve do borbe za starateljstvo nad decom prošla pravu golgotu. U jeku skandala sa bivšim mužem Tanja je potvrdila da je podnela papire za razvod. Povodom svega se oglasila i pevačica za medije zgrožena Dušanovim rečima koje joj je uputio. No comment. Nemo. Čovjek ima svoj život, ja imam svoj, tako da. Ja sam navikla na to, samo da mi ne diraju djecu.